Lutku sa naslovne strane, yes. Ovde pored mene i Rado, evo ovako dobro mi došla. Šta kažeš ti? Joj, ja moram da kažem stvarno, ako neko zna da zapali masu, to je Mina, definitivno. Definitivno. Zapalila je to palko, nam je pregoreo. Ali to je umeće svaka čast. Ali, Rado, ja kad čujem posle tvog nastupa, masa isto bude zapaljena, ali tako? Pa znaš kako misli. Takvi smo mi bikovi i device, to kaži to. To ja sam dobro. Device u horoskopu. Pa to. I ja to sam bik, pa šta je ovo? Aha, pa to palko. Vidiš. Lav. Tako je. Dobro. Nama je Sanja suđeno da palimo. Da, da, da. I žarite. I žarite. Pa ko će da gasi, šta da radimo, nek se snađu. Da. Mi palimo, Rado, naše da palimo. U 2015. da vi nastavite da žarite i palite, a za naše gledaoce šta ćeš da im poželiš? Za naše gledaoce, pa poželit ću im puno zdravlja, puno para i malo sreće da ih Bog pogleda, da sve što počnu da završe. Što kažeš, ođ da ne kleca nigde. Nego... Da nigde ne kleca. Da nastavimo da žarimo i palimo. Rado, na scenu, jel hvala, može? Hvala, može, naravno. Ajmo.